Dođite ovamo, Evo, dragi moji YouTube-ovci, moji fanovi su tu uštili i... Evo, ona je moja... Bridget. Ona je moja drugarica. Brava. I što misliš o meni? Sve najlepši. Sećaš kako sam ti rekao pre nego malo, da nisam te zaboravio, kad si mi se javila. Znači, ona mi se javila pre 3 sata, ja nisam je zaboravio. Bila je, kaže, autentična, originalna i bila je drvala me ljudski. Jesi osjećao posljednje ono nekako? Ne zaboravljaju. A neki to ofrlje, pozdrave i, znaš, ti si to duper. Profesionalno. Znači, ono, viš, ti si sad hrabra, a mnogi neće stanu od kamere da kažu nešto. Naje. Zar kamiramo ovaj... Ušće. Ušće. Materijalni svet. Kako je ono da... Šta ti misliš ovo? Boje mi se ruke, evo te ovdje. Sjajem. Zato? Da misliš da stani u državi. Pozdravljam Daru Simom. Koga još? Ja ću platiti link preko Aska. Koga još, ajde, reći. A ja ću pozdravim Andrijanu, Anju, pevac, Natašu Ćuk. Ja hoću da pozdravim mamu i tatu. A vi devojke? Hoćete vi mamu i tatu, papu i djevo? Paše, ja pozdravim. I hoće mamu i tatu. Koga pozdravljaš ti? Ja ću da pozdravim mamu, tatu, papu, djevo, djevo, djevo. One se malo stide, ali... Ne, vole da se stide. Jedi brani u pravi. Ajde, ja ne bacam neki freestyle. A daj beat neki. Hoće, ja se joj sad pusti instrumental. Ajde. Ajde. Moraš da uvataš prelaz. Ajde. Evo sad će Bitić, brane. Znam. Bitić. A vi ste nekako... Ti poći je. Pam. Sada čuti, prelaz. Čekaj. Život je kratak, možda ću i ja pojesti batak. Život je, brate, meso kao krtina, to nije suština, to je duhovna zapremina. Ja nisam mina, nisam ni slina, nisam ni kjevica, nisam ni bruh. Ja sam, brate, dobar duh, koji je, brate, izašao iz boce. Koji će, brate, zavladati ovim svetom i rajskim svetom i neću da se krijem, u crnu da se zavijem. Bitku, brate, sa đavolom ima da bijem. Ljubav ima da, brate, da pobedi lad. Ja, brate, živim sad, a i sutra i prekuće. Salatu, brate, volim od kupusa. Možda sam bio, brate, do ulusa. Možda sam bio do 65 busa. A nisam išao do usa. Moja usta su čista, a ja nisam, brate, kosmička bista. Moje sunce sija drugačije, kada se ovo zamrači, moje sunce i dalje sija. Ono mi, brate, prija, oko mene iluzija, fantazija. Ovi su mladi, oni su uz mene. To nije, brate, utakmica, to nije poluvreme. To je, brate, dobro seme koje sam dao mladim ljudima i shvatili su poentu života. I to nije, brate, sramota da budeš pored mog plota. Ti budi uvijek pored mene ako treba da poseješ seme. Ne budi pored nekog čoveka koji je loš, on baca loptu u koš. A on živi još, a džaba mu sve kad nema i samo ima PKB, a nema mene, jer neće da bude prodana duša, neće dine kod Đorđa Buša. Uau! Jesam dobar? Dobar, sjajan si.